Kada potičete iz malog mesta, potraga za usavršavanjem sa sobom nosi uvek i obavezu da kao mladi odete iz svog rodnog kraja. Srednje škole, više škole ili fakulteti uglavnom su smešteni u većim regionalnim centrima, gradovima koji nude brojne mogućnosti mladima. I upravo se ti mladi, zavedeni životom u urbanoj sredini, retko vraćaju na svoja ognjišta. Putevi ih gotovo uvek vode napred ka nekom glamuroznijem životu. Retki se povedu onom izrekom da je uvek bolje biti prvi u selu nego poslednji u gradu. Ali Aleksandar i Manuela Jevremović upravo su to učinili. Posle završenih škola u Požarecu nisu žudali za životom u tom gradu ili možda čak i nekom većem, već su odlučili da se vrate u Kočetin i definitivno nisu zažalili. Ističu da se malo priča o prednostima koje život na selu nosi sa sobom, o zdravijem načinu života, bez gužvi i bez nervoze. Preuzeli su brigu o domaćinstvu od starijih članova porodice i nastavili da se najpre bave stočarstvom i to mlečnim govedarstvom. Pa otac i majka to su krenuli 81. druge, treće godine, tako nešto dosta dugo. Ali to je bilo, ajde da kažem, 10 krava, 15. Pa onda smo, kad smo se ja i supruga vratili sa studija, onda smo to nastavili, pa dozidali ovaj objekat. I u jednom trenutku imali smo i preko 40 grla, pa onda smo smanjili. Jednostavno, ta neka rentabilnost nas je dovela do te situacije da sad smo tu negde gde jesmo. Sada je sve dostupno, i internet, i ne znam šta, nema ovde, a da nema i u gradu i u selu, tako da, a nismo toliko ni udaljeni od nekih većih gradova. 27 grla, trenutno su na muži 9. Ima dosta podmlatka, neke starije smo prodali. Stanje u svetu mlečnog govedarstva, prema rečima ovog mladog stočara, iz godine u godinu je sve lošije. Cena mleka koju je imao pre 10 godina i danas na približno je istom nivou. A spremiti hranu, obnoviti mehanizaciju, uložiti u objekte i plus ostvariti nešto sa strane kao zaradu, čini se da je postala nemoguća misija. Pa tada je bilo, da kažem, dosta bolje. Inputi su bili mnogo niži, a cena mleka je bila vrlo, vrlo mala razlika u ceni tada i sada, gde su inputi otišli, da nam kažem, 200-300%. I u razgovoru sa, ajde kažem, i vlasnikom i ljudima iz mlekare, nikako da nađemo taj neki zajednički jezik. Jeste da ovog meseca oni su podigli malo tu neku cenu, otišle preko 50, ali do, da kažem, do prošlog meseca je to bilo 40. Od 32 pa po dinar 2, pa bilo je do 42, 3, 5 dinara. Loša godina za ratarske kulture je iza nas. Iako nisu prošli toliko loše kao njihove kolege sa severa države, osetno su i u Kočetinu podbacili prinosi. Skoro dvostruko niži od prosečnih sezona, doprineli su da Jevremovići razmišljaju na koje načine da se dovijaju do proleća kada stiže se naža za krave. Takođe, spremiti jesenju setvu bilo je ekstremno teško i to nije čak problem ni nedostatak sredstava koliko je teško uopšte naći semena. Pa sada seme mora da se par 2-3 meseca unapred rezerviše. Malo je problem sa tim avansnim plaćanjima baš iz toga što ne možemo da isfinansiramo sve, kako se kaže. A pre 2-3 godine ulaz je bio možda 60.000 po hektaru, sada je već otišlo to na 150.000. Tako da to je drastična razlika na 30 i nešto hektara, sami izračunajte koliko je. Sve ovo doprinosi lošem stanju u kome se nalazi govedarstvo u našoj zemlji. Stočari su primorani da uzimaju kredite ili razne pozajmice, a sa trenutnom cenom mleka budućnost je teška. I u takvoj situaciji Aleksandar ne razmišlja o napuštanju proizvodnje. I dalje sanja o povećanju i da u svojoj štali konstantno ima 20 grla na muži. Pitate se odakle mu snaga i volja da i pored ogromnih problema i niskih profita od proizvodnje mleka uopšte ostane u ovom poslu, a pogotovo da ide na veći broj grla. Ali odgovor leži u jednoj mladoj dami i njenoj velikoj ljubavi prema životinjama. Plan je da bude nekih 20 grla na muži. Znači, od 15 do 20 neki prosek da bude stalno i što se kaže da se vratimo na neku litražu od, ne znam, 250-300 litara. Sviđa mi se zato što su moje životinje deo mog života, odrasla sam sa njima. Iako mi se sviđa posao da budem veterinar, ne zato što živim s njima, nego zato što mi se dopada
i želim to da radim ujedno. Dovoljno je da sa Nikolinom provedete nekoliko minuta i jasno je da je porodica Jevremović jedna od najbogatijih u našoj zemlji i da su novci, problemi sa sušom, niskim cenama i slično lako podnošljivi pored ovakvog duha. Njena ljubav prema životinjama vidljiva je na svakom koraku, a njena želja da se svojim roditeljima podeli sve obaveze je itekako izražena. Pa, dok je baba muzla, pošto je tata povredio prst, dok je baba muzla, baba ne gleda, ja uzmem i krava nije bila tu, to je debela beta, krava nije bila tu, na jednom mestu. Ja uzela kofu i uzmem i krene. Ona nit se pomera, nit ništa, stoji i čeka da se završi i da ide dalje. I onda sam uzela, muzla. Jako je teško u stvari, mislim, treba ti snaga za to. Niti da je povrediš, niti da je, kako da kažem, ugnjaviš. Tako da, to je isto malo teško, ali sa sisaljkama, kantama je lakše. Jer samo zakačiš i posle samo dođeš, staviš ruku i onda samo držiš, malo povlačiš, muziš i to je to. Jednom sam bila u školi, pokupio me mama iz škole. I kaže, Nina, ajde, kaže Dragička. Ja kažem, Dragička, imamo tele blizance. To je bilo ujutru. I kod moje babe se odveze me mama u školu. I kod mene ona odveze, dolazi i kaže, Lele, Manuela dolazi ovamo, tele mi se krava. Ona čeka u dobočku. A ona ne može sama ni sa svojim mužem. I onda ja dolazi i kaže, znaš šta je baba Jela dobila? Ja kažem, šta? Blizance. Dobila blizance, teliće blizance. I kod nje dajem imena. To je moja baba, ja joj dajem imena. Ja sam i kod nje kum. Ja sam uglavnom svačiji kum od krava. Pa zato što mogu onda da ih upamtim i onda da ih razmasim i onda da postanu maze. Ko je ovde najmaznija, što bi rekao? Beba Lena. A šta je Beba Lena, zašto ona to voli da se maze? Ja i moj tata smo uzeli, dobili smo tele tačnije. I ja sam svake zime dolazila i preko leta, ali više preko zime kad je bilo hladnije i bio je raspust. Uzimala sam, došla sam kod teleta, uzmem ga, mazim. I tata ga je naučio da stane tu na rame. I onda sada uvek kada izađe, ti moraš da paziš da te ne udari, da padneš, se povrediš. I onda, zato. A reci mi, ona ti je omiljena ili ima još neka koja je omiljena? Debela Berta. Gde je Debela Berta? Šta ona? Je li ona u ovoj ili je tamo isto kod? Ovde je. Aha. I je Debela Berta tebe voli ili? Voli me. Zašto te voli? Zašto ti nju voli? Pa, ja volim nju zato što je pogotovo mirna. Neće da udari. Timarim je. Što nijednu drugu kravu ne smem. Nju smijem. I kad je Beba Lena bila mala i nju sam smela, ali sad je porasla, ne smem. Ali ona niti se plaši, mogu da joj priđem. Jedino što me malo strah da stanem između krava, to me jedino strah, ali nije strah da stojim iza njih, da gledam kada dođe veterinar, uopšte mi nije strah. Međutim, ne bi bilo fair da priča o Jevremovićima ostane samo na Aleksandru i Nikolini. A shvatit ćete vrlo brzo i zašto. Podela poslova i pravilna organizacija obaveza čini jednu zajednicu izuzetno snažnom. Dok otac i ćerka više vode računa o gabaritnijim životinjama, mama Manuela i sin Marko svoj mir pronalaze u zujanju pčela. Prvo nam je došao jedan roj, onda sam dobila drugarice jedan roj i onda sam dobila još jednog čoveka 2019. Smo krenuli, probali, svidelo nam se, meni pogotovo, a i sinu, tako da smo sada s tim onako krenuli, iz hobija. Mene zarada zanima, ali ne u toj meri. Mir. Nemate ništa lepše kada otvorite košnicu i provedite određeno vreme sa njim. To je jedan potpuni mir. Meni je to bitno. Ima dobrog posla da se odradi, ali posao kao posao ne može da se meri sa tom ljubavlju kojom radite. Za sada sam zadovoljna kako je ove godine, pogotovo bagrem bio, ali takođe imali smo i useve uljane repice, suncokreta, livatskog meda, tako da veoma sam zadovoljna. Volim da radim pčelarstvo sa mojom mamom, jer kad uvek dođem da hranim pčele, uvek otvaram i kad
to zujanje me tako mnogo opušta. Pa nije baš toliko teško, samo je ponekad teško kada se, pa na, zaglavi se, kada pčele zalepe poklopac i onda je malo teže da se otvori. Sedimo u našem podrumu i tu ima baš mnogo meda, imamo jedno, dve, tri kofe, tačnije da, kante i pune su meda. On mi pomaže dosta oko pčela, da se razumemo, ali on najviše voli da kuje ramove, da mi pomaže da ih hranimo zajedno, da ih gleda, tako da je veoma opušten što se toga tiče. Zarada nije bitan faktor celog posla sa pčelama, već spokoj koji ovaj tandem doživljava kada god se nađe pored košnica. Neustrašivi Marko kojem ubodi pčela ne predstavljaju nikakav problem, zato i ima jednu želju koju je već predočio svojoj majci. Pa da imamo jedno preko 100 košnica jer ja baš mnogo volim pčele i uživam to kako to radim. Mene kad ubode pčela to je kao da mi ubode samo pa komarac. A kad me ujede zolja, pa isto, samo još manje boli. Za buduće planove vidjet ću, ne znam, ne želim unapred da ne bi izjelovilo nešto, eto tako, da vidim da kažem. Ako vam do sada nije bilo jasno da li su Aleksandar i Manuela učinili pravi potez povratkom u Kočetin pre jedne decenije, mislimo da je sada sve jasnije. Ako ste mislili da njih dvoje ne bi uspjeli da nađu svoje mesto pod suncem i u velikom gradu, grdno se varate. Za ovo dvoje mladih, vrednih i učenih ljudi, sigurni smo da bi nebo bilo samo granica. Ali kada vidite kakav život imaju u ovoj sredini, da se svaki dan bude sa osmehom na licu, da nemaju gazdu kome odgovaraju, da im do većih gradova treba tek nešto više od pola sata, a da imaju svoj mir i najvažnije da su odgajali dva inteligentna, vredna deteta, jasno je da je odluka donesena pre desetak godina bila najbolja moguća. Pa ja mislim da nisam pogrešao što se bavim ovim poslom. Ipak smatram, mleko pije i beba i čovek od 100 godina. Tako da mleka uvek će trebati. S druge strane, na selu imamo neku svoju slobodu i mir. I deca su po dvorištu, što je najbitnije.